Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas pripremamo jedan jako starinski i jako poznat ručak, to je gulaš od piletine ili paprikaš od piletine. Sa skroz, znači stvarno sa jako malo sastojaka i sastojci kojima je svima nama poznato. A to je, kao prvo ide naravno piletina. Ja ovdje imam jedno par komada ovih mladih krompira. Ja ću to da izmerim, pa nek bude da sam izmerila. Znači, recept ću upisati dole u opisu videa, tako da pogledajte i tamo. Znači, piletina, krompir, par komada luka, par komada belog luka, parčena belog luka, nekoliko šargarepa, jedno, dva paradajsa, jedna do dve paprike, ja vidjet ću da li imam još jednu, začini po vašem ukusu, u mom slučaju biber, so, slatke aleve paprike, začin, suvi začin vegeta i tajni sastojak. Ajde, da počnem ja ono sa tajnim sastojkom. Znači, tajni sastojak stavit ćemo pred kraj. Zato pogledajte video do samog kraja i uživajte u ovom spremanju. Ovo je jako starinsko jelo. Ja se sećam kad su naši stari dole pravili, znači kokoške su svi imali, krompir, luka, sve ove sastojke, namirnice smo svi imali dole, tako da baš se sećam ovog ručka i vraća me u detinjstvo. Pa da krenemo. Prvo što ćemo da radimo, ja sam ovdje sve oprala, znači celo povrće i oprala i sad ćemo da iseckamo i počinjemo. Dupe bacamo. Od ovog će da napravimo neki buljon ili neku kratku supicu. Sad ćemo lagano da polako da iseckamo pile na komade, tako što seckamo karabatak
i batak i ja ga ovako u komadu ostavljam celog, belo meso, a sve ostale, da, kožicu obavezno skidam za paprikaš, za pileći paprikaš i za gulaš ide samo karabatak, batak i belo meso, a sve ostalo što smo skinuli od pileta ne bacamo, već pravimo supicu. U loncu u kome planirate da napravite paprikaš stavite malo ulja. Nemojte da preterate, onako malo da pokrije dno. U isto vreme pravimo i supu, tako što sam ja stavila otprilike litar i po vode da se kuva. U tu vodu stavljam odmah one otpatke što smo skinuli od pileta u vodu i jedan luk, par komada šargarepe onako celih, i odmah zatim stavljamo suv začin vegete, jedno dve male kašike, zato što to ćemo da dosolimo malo kasnije kad je isprobamo pred kraj. I ostavljamo je sad ovako da se kuva. Idemo na pripremu paprikaša, to jest ovo meso što smo iseckali. Posolimo. Onako malo soli, da koliko da ima, da nije baš. I u vrelo ulje, odnosno zagrejano ulje u tom loncu gdje pravimo paprikaš, stavljamo meso da se prši. Kad se meso pržilo s jedne strane, okrećemo i na drugu stranu i pržimo također na jaku vatru. Ne treba to dugo, jedno 2-3 minuta, stvarno ne treba dugo. Izvadimo meso. U istom loncu, u to ulje gdje smo meso pržili ili dinstali, dodamo iseckan luk. Odmah zatim dodamo i iseckan beli luk. Na meso dodamo malo slatke aleve paprike. Promešajte luk da ne zagori. I kad nam luk onako dobio sjajnu boju, da nam se zasija i onako se, eto, kao što vidite ovdje na priloženom, onako kao zagorelo na loncu, vidi se, onda dodamo šargarepe. To znači da je luk gotov. Promešati malo. Jednu veliku kašiku ovog paradajz pirea, ako to nemate, možete i paradajz iz flaše ili
paradajz kečup, nema veze. Eto, to mislim da pre ljudi nisu imali, ali malo na novi način priprema. Odmah zatim dodamo i par ovog lovorovog lista, par komada, par listića. Ostavljamo da se dinsta i za to vreme mi rendamo naš paradajz na rendu. Bez kožice naravno. Ja uvek ovako seckam i onda mi cela kožica, vidjet ćete sad, cela kožica ostaje u ruci kad rendam. Pogledajte. Dodamo u luk i u šargarepe. E sad dodamo suvi začin, oko dve kašike, mislim, male. Da, dve kašike male ove suvog začina, u mom slučaju vegete. Bibera. Od začina moram da navedem da vi začinite po vašem ukusu. Ako nemate dece, onda može i naravno malo jute papričice. Odmah zatim jednu veliku kašiku slatke aleve paprike i dodat ćemo seckan luk, ovaj krompir. Promešamo i ostavljamo malo da se dinsta. Ovo je, ljudi moji, jedan, ja ga uvek nazovem onako, ovo je seoski paprikaš ili gulaš. Ovo je seoski paprikaš koji smo mi, eto, pre kod naših baš često jeli. Dodala sam paprike. Par puta promešajte i dok se dinsta da ne bi zagorelo i za lonac. I nakon par minuta, otprilike 5 minuta dinstanja, ređamo meso. I dodat ćemo oko litar i po vode. Vode isto sve zavisi koliko vi ovaj paprikaš želite da vam bude tečan ili gust, tako da procenite sami. Oko litar i po, 2 litra vode ide za ovo cele namirnice koje sam. E, tajni začin, kao što sam rekla, tajni začin, eto, dodala sam jednu jabuku rendanu sa kožicom sa sve. I lagano, polako, odnosno polako i nežno pomešati, onako ne da se celo meso raspada, već da vam celo, da vam meso ostane u komadu. I pogledajte, naša supa se za to vreme kuvala. I sad ja ove, mi to ne jedemo, ja to vadim, ovo što smo stavili za supu i to bacam. Ko voli, može i to da jede, mi nažalost to ne jedemo. Luka isto izvadim.
Dodala sam još pola litre vode ovde. Malo bibera, kao što sam rekla, začinite hranu po vašem ukusu, zato što niko od nas nema isti ukus. Neko voli slanije, neko... Zato ja nikad ne kažem koliko ja stavljam, da li pola kašike, da li, ali tu negde, otprilike kažem, ali neka svako začini po svom ukusu. Dodala sam ovu supicu, one makaronice, i sad se kuvalo. I na kraju isprobamo još, kao što sam rekla, dosolit ćemo ako treba. I stavila sam peršuna, vi možete naravno i peršuna ovog zelenog, svežeg. Ja sam tu imala u fioci, pa me mrzelo da idem da bere peršun sad. Tako da, eto, naša supica je gotova. I ide prvo za moje unukice. Nadam se da vam se ova ideja sviđala, zato što, eto, pre nismo nikako, nisu naši ništa bacali. Koristili su stvarno sve, od repa do glave su sve koristili, tako i ovaj put kod mene. Znači, videli ste, pravili smo i supu i paprikaš od jednog pileta, pa tako se špara. Sad pravimo ovaj... paprikaš tako što zapršku, odnosno, zapršku moram da vam kažem, zaprška je najbolja kad se ono dinsta sa malo ulja, ovo brašno, znate već kako se pravi zaprška, to je najbolja varijanta, međutim nekako sam se ja požurila ovdje i uzela sam ovu lakšu varijantu, dodala sam brašno u jednu činiju i pomešala sam, eto vidite i sami, pomešam sa ovu vodicu tu i onda dodam u paprikaš. Ali verujte mi, ako pravite i imate vremena, obavezno u jednu natiganju, kako se kaže, pržite brašno na ulju i onda dodajte malo aleve paprike, ono kao za za pasulj kad pravite, eto, isto. Nekog zeleniša još dodajte i celera, ovog peršuna, mirođije, bilo šta imate za ovaj paprikaš. Ja se sećam, sa mirođijama je najbolji. Međutim, nisam imala i moramo da se snađemo. E sad, šta je najbolje u ovom ručku, znači bez ovoga pre naši nisu jeli, to jest hleba onako na brzaka, bez kvasca. Tako sam i ja ovaj put. Kao što sam na samom početku rekla, upisat ću vam dole u opisu videa celokupni recept. Znači sad pravimo jednu pogaču ili hleba, kako god, na brzinski način, bez nekog čekanja i bez kvasca. Kod nas se to u Vlaško, kod mene u Vlaško selo se to zvala, nije pogača nego pnje azma. Pa eto, ko zna Vlaški, sigurno se seća da smo prejeli pnje azma. Mada isto moram da navedem da se to prepeklo u šporetu gde se založila vatra i to je zamirisalo, ljudi moji, ne mogu da vam opišem, ali sve se to promenilo. Tako da pravimo sad ovu pnja azmu, znači hleba bez kvasca, samo sa kiselom vodom, brašno i soli. Da, ovaj hleb je jako važno posle da ga prvo ga mešamo onako sa ovom varijačom, drvenom varijačom. Znači, da,
I onda je jako važno da je onako, kako da ja to kažem vama, da je onako, ne gnječite, nego vidjet ćete već sad. Ako ovako ne znate, nema veze, vi gnječite, mešajte kako god znate, važno je da se to lepo onako malo duže to promeša to testo. U tepsiju gdje pečemo taj hleb dobro zamastite. Znači, da li to ulje, da li to margarin, da li to masti. E da, može i masti, zaboravila sam. I onda dodajte brašna. I sad idemo da mesimo ovaj hleb, onako ručno. U svemu ovome dodala sam, eto vidite i sami, još jednu onako malu ovu kutlaču brašna. I počinjemo polako da je zamesimo. I da, ja u hleba, inače u hleba ne stavljam puno brašna, zato što mi je nekako, kad stavljam puno brašna, previše mi onako, kako da vam kažem, previše mi je, nije vazdušas hleb, nego je i nije onako mekan, nego mi je tvrd hleb. E sad pogledajte, ovo je najvažniji deo ovog hleba, ali kao što sam rekla, ako ovo ne znate, ne morate, ovako vi pravite kako god znate. I to radimo par puta. I sad kad smo to par puta tako zamesili, idemo dalje još jednom. Znači, ali isto tako, ali to radimo sa ulje. Stavljamo u ruku jednu, otprilike oko jednu kašiku ulja i onda zamesimo na isti način. I to tako 2-3 puta. Znači, ovaj hleb jednostavno treba da ga zamesite što više kako bi onako bio baš vazdušast i ne bi bio onako tvrd. I verujte, ostaće vam do ne znam koliko, mada mi smo ga sutra dan već pojeli sve, ali ostaće vam dugo mekan. Kad smo sve to zamesili i završili smo, onda prelijemo testo stavljamo testo u ovu u čemu pečete. Sad stavite opet malo ulja na ruci i stanjemo testo. Ja sam ovaj hleb ostavila oko 5 minuta, verujte mi, ni 5 minuta nije sedao. Pokrila sam ga krpom i ostavila sam ga 5 minuta. Za to vreme sam uključila revnu. I ako nemate ovog suzama ili bilo šta, onda ne suzama ili bilo šta, ako nemate, ne morate ništa da stavite preko. Ja sam eto imala i stavila sam preko. Tako da, eto, naš hleb je gotov, naš paprikaš je gotov, supica je gotova i ljudi moji, nadam se da sam vam malo, da sam vas malo vratila, eto, u detinjstvo na ono seosku hranu kad su naše bake majke spremale i nadam se da ćete da isprobate. Za sad toliko od mene. Probajte ovaj gulaš na ovakav način i probajte ovaj hleb, fenomenalan je. I uživajte, jer smo mi uživali u svakom zalogaju.
pogledajte hleb, ljudi moji, kako je to. Nikako se ne, znači, ne primeti se da nema kvasca. Mi smo ga onako još vruće, znate već kako mi jedemo vruće uz malo sira i paradajsa sa strane, ma to je, ništa više ne treba. Prijatno ljudi moji i hvala puno na vašem ukazanom poverenju. Do nekog sljedećeg druženja. Ćao!